Pravit ćemo keksiće sa cimetom. Zato nam je potrebno brašno, maslac, cimet, vanilin šećer, prašak za pecivo, šećer i ovdje imamo jedno cijelo jaje i jedno belanice. Žumance smo ostavili poslije za premaz. Stavit ćemo cimet. Šećer. Dodat ćemo maslac i to ćemo sve zamesiti jednu glatku masu. Pa ćemo praviti testo, ostaviti da odstoji malo. Sad kad smo zamesili, stavit ćemo testo u foliju i 20 minuta na hladno da odstoji, pa ćemo poslije toga da razvaljamo testo. Dok se testo hladi u frižideru, mi ćemo pripremiti prelip kad napravimo keksiće, da možemo da ih premažemo sa, znači žumance uzmemo. Kašika smeđeg šećera, cimeta, i jedna kašikica mlijeka. To ćemo umutiti pa ćemo tim da premažemo keksiće prije nego što ih stavimo peći. Minuta, evo izvadili smo iz frižidera testo i sad ćemo preko folije to, da bi bilo malo lakše, razvaljati i praviti keksiće. Sada ćemo sa ovom odlicom, možete i sa čašicom nekom ili malim šoljicom ili već šta imate. Da premažemo sa pripremljenim premazom i stavite u vruću vrelu na 190, 10 minuta da se peče.